Pričalo se da je Ivan Marinković pretučen ispred zgrade Pink televizije i da neće ući u reality program Elita 8. Ivan Marinković objavio je na društvenoj mreži Instagram također da je prevaren, ali da nema to veze sa Pink televizijom i da neće ući u Elitu 8. Sve u svemu ovoga puta Ivan Marinković je objavio fotografiju i Kati, pa i tako i poželio joj naravno sreću u Eliti 8. Inače, nju su mnogi upoređivali sa Dušicom Jakovljević, govorili da je to dvojnica Dušica Jakovljević, a Ivan Marinković objavio njenu fotografiju, pa joj tako i zaželio sreću, kaže on, grmiš u subotu. Da li je s ovim Ivan Marinković rekao da će možda i on grmiti u subotu, da će ući u Elitu 8 ipak zajedno sa njom? Sve ćemo to da ispratimo. Javnost ostala je u šoku kada je Ivan najavio da neće ući u Elitu, ali mnogi su prokomentarisali da li možda je to rekao da bi zagolicao maštu javnosti. Milena Kačavenda je i okupljenim novinarima na ljekarskom pregledu rekla da je Ivan Marinković navodno je napadnut ispred zgrade Pink televizije. Šta je tu se bilo, šta se tu se dešavalo, možda nekada saznamo, možda i ne saznamo. Elita 8 kreće od 7. septembra od 21 čas na Pink televiziji i ukoliko se Ivan pojavi, možda nam i bude otkrio šta je to što se i dogodilo. Da li će Ivan Marinković ući u Elitu 8, saznat ćemo sve to naravno u subotu.